Dobroveče, deco. Dobrodošli na naš kanal Bajke Bas. Nadam se da ste se lepo ušuškali i već zažmurili i slušate bajku. Danas imamo jednu specijalnu bajku. U pitanju je Trnova ružica, a napisali su je braća Grim. Živeli nekada davno car i carice koje su govorili svakog dana: kad bismo imali dete, a nikako ga nisu mogli dobiti. Ali jedanput, kad se kraljica kupala, izmili neka žaba iz vode i reče joj: tvoja želja će se ispuniti. Pre nego što prođe godinu dana, donećeš ćerku na svet. Kako žaba reče, tako se i dogodi. I carica rodi devojčicu, tako lepu da car nije znao šta će od radosti, pa priredi veliko slavlje. Nije pozvao samo rođake, prijatelje i poznanike, nego i mudre vile da bi bile blage i naklonjene detetu. Bilo ih je 13 u njegovom carstvu, a pošto je imao samo 12 zlatnih tanjira, morala je jedna od njih ostati kod kuće. Kad je slavlje bilo pri kraju, počeše mudre vile darivati dete svojim čudesnim darovima. Jedna vrlinom, druga lepotom, treća bogatstvom i tako redom, sa svim što se može poželeti na ovom svetu. U trenutku kad je 11. darovala svoje, iznenada uđe ona 13. Htela se osvetiti, što nije bila pozvana. Niti koga pogledati, niti pozdraviti, samo glasno reče: neka se careva ćerka u svojoj 15. godini upode vretenom i padne mrtva. Ne rekavši više ni reči, okrenu se i ode iz dvorane. Svi su bili uplašeni, ali tada istupi 12. koja još nije bila izrekla svoju želju. Pošto nije mogla otkloniti zlo proročanstvo, nego ga samo ublažiti, reče: neka to ne bude smrt, nego stogodišnji dubok san. Želeći sačuvati svoje drago dete od te nesreće, kralj naredi da se sva vretena u carstvu spale. Na devojčici se počeše javljati svi darovi mudrih vila, tako da je bila lepa, čedna, ljubazna i razborita, pa ju je svako ko je samo jednom video zavolio. Ipak, dogodi se, baš na onaj dan kad je napunila 15 godina, car i carica ne budu u dvorcu i da devojčica ostane sasvim sama, počne švrljati okolo, razgledati sobe i odaje do mile volje, dok ne dođe do jedne stare kule. Penjući se uskim, zavojitim stepenicama, stiže do nekih malih vrata. U bravi je bio zarđali ključ. Kad ga ona okrenu, vrata se otvoriše i ona u maloj sobici ugleda staru ženu, kako sedi sa vretenom u ruci i vredno prede lan. Dobar dan, bakice, reče princeza. Šta ti to radiš? Predem, odgovori starica i klimnu glavom. A šta ti je to što tako veselo skakuće? Upita devojka, uze vreteno i htede presti. Ali samo što ga je dotakla, zlo proročanstvo se ispuni i ona se ubode u prst. U istom trenu, kad je osetila ubod, ona pade na staričin krevet i utonu u dubok san. Taj san se proširi po čitavom dvorcu. Car i carica, čim su stigli kući i ušli u dvoranu, zaspaše, a s njima i cela dvorska svita. Zaspaše i konji u štali i psi u dvorištu, golubovi na krovu i muve po zidovima, pa i vatra što je treperila na ognjištu utihnu i zaspa. Čak i kuvar koji je baš tog trenutka hteo povući za kosu svog pomoćnika, jer je nešto zabrljao, pusti ga i zaspa. Stiša se i vetar na drveću oko dvorca. Nije se više pomerao ni jedan listić.
Oko dvorca poče rasti živa ograda, koja je svake godine bila sve viša, dok ga unazad nije sasvim obavila i prerasla da se više nije mogla videti, ni zastava, ni vrh krova. Po svetu se širila priča o lepoj usnoj trnovoj ružici. Tako nazvaše carevu ćerku, pa se s vremena na vreme dolazili kraljevići i pokušavali da kroz trnje probiju u dvorac. Nije im polazilo za rukom, jer ih je trnje, kao da ima ruke, uhvatilo, grebalo i zaustavljalo, čega se mladići nisu mogli osloboditi, pa su tu ostajali i umirali. Posle dugo vremena dođe opet jedan kraljević u ovu zemlju, pa je čuo kako neki starac priča o trnovoj ružici, kako se iza nje nailazi dvorac i u njemu već 100 godina spava prelepa careva ćerka Trnova ružica. Car i carica i čitava dvorska svita. On je još od svog dede slušao da su mnogi kraljevići dolazili i pokušavali se probiti kroz trnje, ali da su ostajali visiti na njemu. Tada reče mladić: ja se ne bojim, idem unutra videti lepu trnovu ružicu. Starac ga je odvraćao, ali on nije slušao njegove reči. Desilo se da je upravo tada proteklo onih 100 godina i došao dan kada se trnova ružica trebala probuditi. Kad se kraljević približio živoj ogradi, ona se pretvori u velike lepe cvetove koji su se sami razmicali i propuštali ga, a onda se opet za njim zatvarali. U dvorištu ugleda konje i carske hrtove kako leže u dubokom snu. Na krovu su sedeli golubovi, držeći svoje glavice pod krilima. Kad je ušao u kuću, spavale su i muve na zidovima. Kuvar je još držao onu ruku kao da hoće ščepati momka, a služavka je sedela pored crnog pedla koga je trebalo očerupati. Išao je dalje i u dvoranu našao čitavu dvorsku svitu kako leži i spava. A gore na prestolu spavali su car i carica. Sve je bilo toliko tiho da je mogao i svoj dah čuti. Došao na kraju do one kule i otvorio vrata male sobe u kojoj je spavala trnova ružica. Bila je tako lepa da nije mogao oči od nje odvojiti, pa se saže i poljubi je. Kako je poljubcem dotače, ona otvori oči, probudi se i pogleda ga ljubazno. Upravo kad siđoše, probudi se car, za njim carica i cela dvorska svita i gledahu sa začuđenih očiju. Konji u dvorištu ustadoše i stresoše se, psi skočiše i zamahaše repom, golubovi na krovu izvukoše glavice ispod krila, pogledaše oko sebe i prahnuše u polje. Muve poleteše sa zidova. U kuhinji zapucketa vatra i poče se kuvati jelo. Pečenje opet zacvrča, kuvar prilepi momku takav šamar da je zajaukao, a služavka očerupa pedla. I kad se sve probudi, započe svadba kraljevića i trnove ružice. Pa su živeli srećno do kraja svog života. Hvala vam što ste i večeras slušali našu bajku. Ako već niste, obavezno nas zapratite. I ako vam se svideo ovaj video, zasvidite ga. Pratite nas i na Instagramu, jer tamo najavljujemo priče i vesti koje su vezane za naš kanal. Do sledeće priče. Lepo spavajte. Laku noć.